Vi ste danas, od danas zvanično predsjednica anketnog odbora koji bi trebalo da utvrđuje okolnosti dva masovna ubistva. Zamjenica je iz Srpske napredne stranke i atmosfera danas na ovoj sednici koja je trebalo da bude suštinski tehnička jer su dogovori načinjeni je dosta bila uzavrela, ali više na liniji desna opozicija predstavnici partija koje predvode proteste nego vlast opozicija. Da li je to bilo očekivano ili neočekivano? Verovatno s obzirom na manjak pažnje koju ja ne bih rekla desna opozicija, pre bih rekla ekstremista, usmerenih na same sebe, da je to u stvari bila politička poruka i ne znam sad ko imao priliku da prati, ali ja sam zamolila sve kolege i danas da se vratimo na temu, jer imamo dve strašne tragedije posle koje Srbija nije ista, da za politička prepucavanja, nadgornjavanja, promocije, programa svojih organizacija imaju vreme u plenumu. Znači, nama sutra već predstoji početak nove sednice redovne, prema tome ta politička arena je tamo, gospodo, a ovde ove tragedije su iznad svih naših političkih partikularnosti i mi imamo 30 dana da se posvetimo tom radu, 30 dana da opravdamo poverenje i odgovornost koje nam je dato i naprosto nisam mogla da shvatim, ali kažem, to više govori onima koji su tu atmosferu inicirali i samo bih zaista apelovala bih na medije, čija nam je podrška izuzetno važna za rad ovog anketnog odbora. Jer vi ste jako dobro izlistali ovde hronologiju prethodnih anketnih odbora. Pažljivo sam slušala šta je bila njihova svrha. Ali nijedan, nije ispunjena. Izvinite, ali porediti 19 ubijene dece, devojaka, mladića i čuvara škole sa sadržajima koji su tamo su neuporedivi. I ja snažno želim da verujem... Čekajte, niko nije upoređivao tragediju, nego ja anketni odbor Samo kažem da bih apelovala na podršku medija takođe, jer je javnost rada anketnog odbora jako bitna, zato što tamo treba da se otvore pitanja koje niste mogli da čujete u plenumu, koje nećete čuti ni od jednog izvršnog organa, organa pravosuđa i tako dalje. Zato je jako bitno da javnost bude što uključenija u sadržaj rada. Srpska napredna stranka nije dopustila da se u Skupštini Srbije dovede u pitanje integritet Gašića, Vulina iz njihove perspektive, to bilo koga od njih, dakle odgovornost, etička odgovornost. Zašto mislite da će dopustiti da se utvrđuju okolnosti, odgovornost u okviru anketnog odbora koje može da dovede ponovo do Gašića, na primjer? Pa sigurno će da u jednom momentu dovesti i do Gašića, ali će dovesti i do drugih organa, jer mi se ne bavimo procesnim radnjama kao što je suđenje. To je jasno. Mi prikupljamo, znači, mi se bavimo u prvom redu društvenom i političkom odgovornošću, jer Gašić je političko pitanje. Znači, on je političar koji je tu političkom odlukom. Imamo onda pitanja vezano za obrazovanje, za školu. Imamo pitanje, evo konkretno, ja mogu i sad da ga kažem, mene jako zanima koji tužilac je dao ovlašćenje Veselinu Miliću da pokaže onaj spisak sa imenima dece. A samo da vas pitam u tom kontekstu. Samo dozvolite. Zato što je to pitanje na kojem jako insistiraju roditelji. Ali mi isto tako moramo da znamo, jer to je naš posao poslanika, i da kažemo građanima. Zakon o krivični zakonik i zakon o tužilaštvu decidno kaže da samo tužilac može da da to ovlašćenje. I mene, na primjer, zanima da čujem koji je to tužilac rekao da je taj spisak od interesa za javnost. Ali zamislite, vlast ne dovodi u pitanje Veselina Milić. Ni po kom osnovu. Da, ja nemam nikakvu dilemu da vladajuća stranka ili vladajuća koalicija želi i dalje da dokaže kroz ovaj anketni odbor da su u pravu, odnosno da sistem nije zakazao. Pazite, mi smo svi glasali za anketni odbor. Svi smo glasali ili gotovo svi za ova rešenja danas, ali iz potpuno različitih razloga. Oni da bi dokazali da su u pravu i da sistem nije zakazao, mi da utvrdimo i potvrdimo naše sumnje da sistem jeste zakazao i da možemo da nastavimo dalje. Dakle, na nama je da se borimo... A kako ćemo dobiti izveštaj? Onda,
jedinstven. Taj sadržaj mora da... Ako oni kažu ovo, izveštaj mora da sadrži faktografsko stanje. Mm-hmm. Znači, zato će postojati dokumenti, zato smo insistirali na tome da imamo poseban odeljak na sajtu parlamenta koji bi se podhranjivao i sedničnim zasedanjima, dakle, prenosima uživo. I svim dokumentima koje budemo tražili, i stenobeleškama, i svim iskazima koji budu tu, i onda to mora biti dostupno javnosti i naše da se borimo. Zamislite kada bismo mi uzeli ovu vašu kronologiju s početka i rekli, ja, stvarno nema smisla, baš nećemo, mislim, čemu ovaj anketni odbor? Ja nikada ne bih pristala na to. Ja ću da se borim do posljednjeg momenta, kao što se i kolega Lazović borio kao lav, zaista, obrazlažući predlog za osnivanje anketnog odbora. Ja mislim da ta jedna energija naprosto i nas ona hrani ovim protestima na ulici, da ne potonemo, da ne pokleknemo pred većinom, ma može im se, potpuno je nebitno, mi ćemo se truditi. Da. Ne, mi ćemo se truditi, objavit ćemo, radit ćemo, insistirat ćemo, tražit ćemo, zapisivat ćemo, njihova će biti bruka. Jasno. Ako se ne pojave ljudi koji su pozvani. Ja to neću smatrati slabošću anketnog odbora. Ne sam sad za tebe. Ne. Ja to neću, ja ću smatrati njihovim izbjegavanjem, njihovim bežanjem od suočavanje sa pitanjima. Dobro, ali... njihovim zataškavanjem i tako dalje. I to je isto nešto. Treba mi to tim ljudima da objasnimo. Tako je, smo dužni ove odgovore ljudima. Naime, pretpostavljam da ste videli tu vest da su punomoćnici porodica čiji su članovi ubijeni u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar danas rekli da je nepotrebno i suvišno formiranje anketnog odbora Skupštine koji treba da se bavi utvrđivanjem činjenica i okolnosti koje su dovele do ovih ubistava. Svi advokati koji zastupaju porodice ubijenih i ranjenih su rekli to danas na kraju saslušanja KK koji je počinio masovno ubistvo u školi. Takođe, oni su preneli zapravo stavove roditelja. Kakav odnos imate prema ovom, ovoj, kako da kažem, informaciji, prema toj njihovoj želji? Eto, tako to da nazovem. Pa, iskreno, ja potpuno, naravno, razumem bol tih roditelja i inače smatram da niko nema tapiju na bol, zato što je ovo jedna duboka kriza koja zahteva upravo pitanja i odgovore da li je ona mogla da se spreče, odnosno da li su obe tragedije mogle da se spreče i šta može da se uradi da se one više nikada ne ponove. Moram isto da kažem, bila sam iznenađena pošto je među advokatima koji su se oglasili i advokat Božo Prelević, koji inače deo organizacije koja učestvuje u ovim protestima, to je Skupština Slobodne Srbije, mislim kroz stranku Zajedno, ali smo dobili od njegovih kolega informacija da je to njegov lični stav, dakle ogradili su se na neki način. Pa dobro, on je advokat, on zastupa porodicu. Ali moram samo, ja bih voljela u stvari da roditelji budu pitani nakon završetka rada anketnog odbora da li smatraju da je bilo dobro što je anketni odbor radio ovih 30 dana, zato što su tu takođe pitanja koje su za njih bitna, koje su postavljali, a koje neće biti predmet sudskog procesa, jer mi se ne mešamo, da bude jasno, mi se ne mešamo ni na koji način u sudske procese koji se bave, dakle, ubicama i oštećenima. To je potpuno posebna stvar u kojoj se niko ne meša. Ali mi želimo i moramo i obavezni smo i kao narodni poslanici, kao predstavnici građana, kao neko koje je obavezano od strane tih desetina hiljada ljudi u protestima Srbije protiv nasilja, molim vas, da utvrdimo da li postoje elementi, a mi sumnjamo da postoje i za društvenu, i političku, i bezbednosnu odgovornost. Time se sudski procesi ne bave. Sudski procesi se neće baviti time zašto je masakr u osnovnoj školi Ribnikar klasifikovan kao masakr, a ovaj drugi kao teroristički akt. Da li će se ovde suditi kao ubistvo, a ovde će se suditi kao za terorizam? Nas interesuju ta pitanja. Interesuju nas takođe kao i ova pitanja što sam rekla. Ko je to tužilac dao ovlašćenje da se prikažu ti spiskovi? Jako puno pitanja ima kojima se neće baviti postupak i zato smatramo da je to jako bitno. A kažem, volela bih da pitamo roditelje i nakon rada anketnog odbora da li smatraju da je on ispunio svoju svrhu i zato što elementi samog pravosuđa, znači tužilaštvo i policija, neće oni sami sebe procesuirati
i suditi da. Ili izvršni organi, nego to može anketni odbor. Zašto mislite da je Srpska napredna stranka, mi kažemo ne bi bilo anketnog odbora da nisu protesti ta, u redu, ali zašto mislite da je Srpska napredna stranka koja je odbila sve što je opozicija predložila do sada, dakle ne samo na ovom zasedanju, i ranijih godina, sada prihvatila ovaj anketni odbor, osim ako se ne osjeća sigurno da će kontrolisati tu stvari, ili iz nekih drugih razloga? Zašto mislite? Mislim da sam vam rekla čak u jednom prethodnom bloku, pošto smo gotovo svi ovo podržali, zato što oni, ovaj anketni odbor, to je moj utisak, i dalje vide kao još jedan alat, još jedan instrument i još jedan medij da potvrde svoju tezu da sistem nije zakazan. Mi insistiramo na anketnom odboru da bismo to osporili. I isto tako je jako važno da ne zaboravimo da imamo u pitanju dve tragedije. Nekako imam čest utisak da se ubistva ubice iz Mladenovca, dakle u Duboni, Malom Orašju, nekako stavljaju u drugi plan, a tu imamo već sada činjenično stanje da sistem jeste zakazao. I to upravo više javno tužilaštvo koje smo već pominjali danas. Dakle, imali smo situaciju da je on već imao napad na službeno lice, dakle na policajca. Nije prošlo. 2020. ako se ne varam. Jeste. I da je više javno tužilaštvo, Nataša Dubak je bila postupajuća zamjenica tužilaštva, odustala od dalje gonjenja. Ja želim da znam zbog čega. Koji je starešina njoj to rekao? Za kako se to dogodilo? Da li da se nije dogodilo, da je bio sankcionisan, kažnjen, osuđen? Ja sam slobodna da verujem da se ovo ubistvo ne bi dogodilo. Da, ali mi želimo sve to da utvrdimo, a time se sam proces neće baviti. Ima jako puno, pa mi smo ovde bar 20 pitanja do sada. Radomire. Jako puno pitanja ima. Da. Htjela sam da vas citiram. Vi kažete, evo vlast kaže, uhvaćeni su počinioci. To je ogroman problem. Ne kažem problem. Vlast. Ne, kažete, vlast kaže, dobro, nije, šta hoćete. Nije, rekao sam, neki advokati su komentarisali na društvenim mrežama. Neka druga strana. Ali to nam je i Gašić govorio u Skupštini. Pa šta hoćete, uhapsili smo počinioci. Identično stvar. Ja imam problem s tim, jer ih nisu uhvatili. Oni su se sami predali. Znači, ovaj dečak... Dobro, ali ishod je sad isti. Oni pa sudski isti, postupci znate, se neki mi želimo vode. Da znamo, mi želimo da znamo da li je naša policija sposobna, da li je sposobna u stanju da uhvati ovakve počinioce, da ne kažem da spreči, jer ovde je prevencija takođe ključna, a ne kada oni odluče da sami završe svoj krvavi pir, policija kaže uhvatili se. I dobro, ajde ovo da vas uhvatili, pitam. Sami su se koga predali. Biste vi, dakle, iz policije pozvali da vam odgovori na to pitanje? 40 dana, kao što će i u selima oko Mladenovci, u drugim selima takođe neki mladi da izlaze uveče i da će neko ko već ima istoriju teških prekršaja. Dobro, i koga biste vi, na primjer, pozvali da vam odgovori na ta pitanja? Da li Veselina Milića, da li... I njega. Mislite, da li će se on odazvati, jer on ne snosi sankcije ako se ne odazove, jel? Ali apsolutno postoji dužnost i obaveza tako da se oni jave. Svakako, to je postoji sada... u poslovniku, to sam videla u radu, da postoji ta dužnost, postoji, ali nema sankcije ako se ne jave. Zbog čega se on ne odaziva? Tak. Izvinjam se što ulećem u reč. Kažite. Zašto se on ne odaziva? Pa i to će biti odgovor. I ako izbjegnu da dođu, ja ću apsolutno to čitati i verujem svi mi, kao prikrivanje, zataškavanje, da ne sme da kaže javno građanima ono za što ga građani plaćaju. Znači, nije to obaveza prema Mariniki ili prema Radomiru. Pa valjda bi za ova dva i po meseca rekao jednu reč o tom spisku da je želim. Gledajte, na nama je da insistiramo, na nama je da tražimo, na nama je da se borimo da dođe do toga. Pitanje, kako mislite da ćete sarađivati sa gospođom Piljom kao zamjenicom u anketnom odboru? Da li mislite da će ta saradnja... Ne postoji ta saradnja koja je više od zajedničkog prisustva na sednicama i ako sam ja odsutna, da je ona zamenica da me zamenjuje. Dakle, nemamo mi, kako da kažem, nikakav specifikum sada u tom odnosu. Kao što svaki član ima zamenika svog člana, imate predsjednika koji ima zamenika predsjednika. Zamenik predsjednika zamenjuje predsjednika kada nije tu. Dakle, ne postoji ništa više od toga. Koga biste želeli da pozovete? Da, ja znam da vi se bavite ovim slučajevima. Koga biste volili da vidite na anketnom... Da, već sam rekla i jako želim to da ponovim. Svakako predstavnike pravosudnih organa, dakle tužilaštva u prvom redu, višeg javnog tužilaštva, zbog 20. i ubice iz Mladenovca, policije,
i dakle centralnog nivoa, ali i Mladenovca takođe, u obrazovnom sistemu, eks-direktorku škole, sada postoji VD, takođe i eksperte, naravno, ljude koji se bave obrazovanjem, bezbednošću. Pretpostavljam da će većina članova želiti da pozove ministra Gašića, pošto postoje neke kontradiktorne izjave u odnosu na ono što je izlagao u Skupštini, pa se to baš nije podudarilo sa kasnim činjenicama, pa ajde da vidimo šta se to u međuvremenu promenilo. Imaćemo naravno pravo i da, odnosno svi članovi, da traže dokumenta, spise i tako dalje, koji će takođe biti javni, osim onih koji imaju oznaku tajnosti, što ćemo imati uvid, ali ih nećemo objavljivati. U tom smislu narušavanja integriteta same istrage, to ne treba niko da dovodi u pitanje, da nismo dovoljno senzibilisani za tu vrstu. I jako ćemo pažljivi biti, dakle, roditelji i oštećeni su prioritet prioriteta, tako da tu ne treba niko da brine. A da li imate utisak na osnovu sad komunikacije u okviru parlamenta i tako dalje, da će vam institucije, funkcioneri i tako dalje, da će biti otvoreni ka anketnom odboru? Pa znate šta, ako je neko nosilac pravosudne funkcije, kao što su, na primjer, nosioci Višeg suda u Beogradu, evo i njih da pomenem, ja mislim da bi bilo za njih štetno, sramotno na kraju krajeva i potpuno suprotno u odnosu na zakletvu koju su podneli, da se ne odazovu pozivu Narodne skupštine, jer to nije moj poziv, to je poziv celog anketnog odbora koji predstavlja ove građane. A jako bih voljela, na primjer, da pitam i ljudi iz Višeg suda, kako je moguće da su doneli odluku, znači to je presedan u svetu koliko znam, da je reality program i osuđeni kriminalac iznad zakona. Kako je moguće da Viši sud donese odluku da osuđeni Kristijan Golubović, i to osuđen za trgovinu drogom i za ilegalno posjedovanje oružja, što je sada, vidite koliko bitno u svemu ovome, ne ide na odsluženje zatvorske kazne zato što ima obavezu prema realitiju i mora da učestvuje u realitiju kao osuđeni kriminalac za koji prima novac. I sud kaže da, ne mora sad da ide u zatvor, mora da ide u realitiju. Ja to ne, mislim, prosto moj mentalni isklop ne može to da... Danica, jedan minut, samo nešto da... 30 sekundi, samo da imamo šta je...